Veliki srdečan pozdrav, moje ime Sanja Ćirković, a danas je 11. januar 2022. I imamo 3 jedinice i 3 dvojke. Lepo raspodelu danas. Naime, nisam pretpostavljala da ću danas snimiti ovakav video, jer sam se danas pripremila da snimam videe za članstva, za dva nivoa članstva i ne verujem onda snimanjem ovog videa da ću moći da stignem da snimim oba videa za članstvo. Međutim, i pre onog što sam planirala za članstvo, snimam ovaj video. Naime, ovo je došlo nešto što je meni iznenađenje. Kao što sam rekla, danas je 11. Broj 11 za mene predstavlja energiju Metatrona i gde god se ja sretnem sa 11, što, znači, to je moje lično. Ja nikada to ne namećem drugima, ne tumačim, čak što nikad mi nije došlo da tumačim kad neko kaže ja stalno vićem 11-11 ili ne znam, idem tu i tu, zakazano mi je to i to za 11 i šta god. Ili 11 časova, nikada ne posmatram, bar do sada nikad nisam imala osjećaj da je energija Metatrona. Ali ono što se mene lično tiče, uvek su njegovi prsti, uslovno rečeno, figurativno rečeno, umešani njegovi prsti. I rano jutro su došla dva komentara za jučerašnji video, koji kada se pogledaju ovako nasumično, a tada kada sam ja pogledala, videla komentare za jučerašnji video, to su bila prva dva ispod videa. Nisu povezana, međutim, ja sam sinoć postavila pre spavanja jednu nameru, veoma konkretnu, veoma čistu, ja sam se pročistila na veoma specifičan način i imala sam onako duboku konverzaciju sa sobom i postavila nameru. I znate, kad postavite takvu neku nameru i tražite u najopštem smislu od duha neko navođenje, neko vodstvo, obično prvi korak koji dođe, nemate pojma da je usmerena na to. Ja sam, kako to poslednja stvar kada sam otišla na spavanje, već ujutru rano se srela sa tada komentara za koje uopšte nisam znala da me vode, tom putanjem. Ali u stvari, tek kad sam, mogu reći da sam, i to mi je bilo neobično, da sam tako instinktivno odmah napisala komentare. Prvi komentar je bio šaljiv, gde je jedna žena stavila samo vremensku odrednicu na deo videa u kome ja verovatno kažem ja i moj suprug, a ona je onako šaljivo napisala da u stvari bi trebalo da bude moj suprug i ja, ili suprug i ja. Instinktivno sam napisala, znači, ali bez ikakvih filtera, samo ono što ja zaista zastupam. Mnoge stare strukture tog nekog bontona ili književnih odrednica našeg govora ili nečega gde stavljamo te neke primerenosti da bi nešto bilo u formi društveno prihvatljivog, ono što ne rezonuje sa mnom, ja to ne mogu da se držim toga i ne podržavam i mogu slobodno da izrazim šta je ono što osjećam, što je za mene istina takva kakva jeste. A to je da komentar možete da vidite, da pročitate, ali se svodi na to da nisam prvo ja bila ja, ne bih mogla ni da upoznam svog supruga i da budemo mi. Tako da te neke društvene norme gde stavljaju njega ispred mene, ne pije mi vodu. Ne pije mi vodu uopšte. Pošto i taj komentar bio duhovit, imao, mislim, duhovito je napisano, nije bila kritika,
ajde da budemo i duhoviti, ja sam i 2 godine starija. Duže sam na ovoj zemlji od njega. Tako da, japao. Ali u svakom slučaju, sve ono što jesmo učeni kroz stare sisteme, jeste stavljamo druge ispred nas, da bismo izrazili poštovanje. Znajte, ja, pa sve ostalo. Jer ja sam prvo morala da postanem ja. Ja kao ja sam Sanja. Da bih mogla da znam zašto i kako mi dolazi sve ostalo u životu. Ja sam morala prvo da saznam ko sam ja, pa tek onda da saznam da postoji Norveška, iako ona postoji mnogo duže od mene. Od mene kao Sanje. Ili šta, bilo šta drugo. A vi ako poštovanjem i vašim ponašanjem ne pokazujete koliko vam je stalo do supruga, do deteta, do posla, do kolege, do prijatelja, do roditelja, nijedan rečnik vaš ne može da iskupi ili da veliča vaš odnos ako to nije i nekim odnosom i ponašanjem. I instinktivno sam napisala, to su, čini mi se, 2 neke rečenice koje, naravno, nisu bile toliki tekst, ovde sam dala neko dodatno objašnjenje. Tako da, međutim, drugi komentar koji opet na prvi pogled uopšte nije povezan. Drugi komentar jeste da od žene koja je napisala da već 2 godine me prati i da voli da sluša sve ono što govorim, pa makar ja nekada, makar kad bih i recitovala ide maca oko tebe. Ali najviše voli kada pričamo o svojoj komunikaciji sa Arhanđelom Metatronom i želela bih da snimim video o komunikaciji sa anđelom, to jest kako ostvariti komunikaciju sa anđelom čuvarom i uopšte sa anđelima. Mislim da je, znam da je anđel čuvar, ali da li je i ovaj dodatak na kraju, zaista ne znam. Na taj komentar sam odmah instinktivno napisala jedan od narednih videa će biti na tu temu. Da je bilo, čekaj, ovaj naredni video, pa dobro, da, bilo bi dobro da snimim nešto. Međutim, ne razmišljajući uopšte. I u tom trenutku, kažem, samo je upalila lampica u stvari da će to biti sledeći video, to jest ovaj video. I da su ta 2 komentara zapravo duboko povezana. I tu sam već videla da su taj prvi odgovor na sve ono što sam tražila sinoć pre spavanja. Tako da će ovo biti video o Arhanđelu Metatronu ili o Metatronu. Prošle godine, kad kažem o Metatronu, kažem danas je 11. I njegova energija je veoma, svakog 11. veoma aktivna u meni. I ja sam sa tom energijom želela u stvari da iskoristim tu energiju kada je on aktivan. Ja ne moram da pričam o anđelima, da izlačim karte, da pitam, da postavim pitanja Metatronu ili Arhanđelu Metatronu. Da bi ljudi znali da tog 11. je aktivna energija, ta energija kroz mene. Zapravo ja tada samo dobijam podstrek, energiju Metatrona na određenu temu, određen sadržaj, usmerenje na nešto što zaista je vođeno njegovom energijom. I ne moram nijednog trenutka čak šta ni da ga pozovem, niti da direktnu vezu uspostavljam. Jednostavno to je tako. Ponekad je teško, zaista jako teško, opisati na koji način se dolazi do toga. U jako puno videa sam na različite načine dotakla tu neku temu i zaista negde i pokušavala da čupam negde reči iz nekih konteksta da izvlačim da bi spajala
to nešto što zaista je eterično, suviše eterično i toliko je van opipljivog polja da ja mogu to nešto što osjećam i što se izgrađivalo iz osjećaja u nešto što dolazi do mene kroz neke reči ili uglavnom kroz reči koje ja prenosim ili kroz nešto što me navede na neki sadržaj, na nešto što radim ili menjam neku promenu, da opišem da to jeste takav uticaj energije Metatrona. Međutim, od prošle godine, u martu mesecu, je počeo veliki, počelo čini mi se još pre mog odlaska u Egipat, ali jako veliki sadržaj svega onog što je bilo moje kompletno iskustvo tamo, je menjalo zaista mnogo toga i u velikoj meri nešto što se odnosi na Arhanđelo Metatron. Prva stvar koja se dogodila jeste, može onako da deluje kao da sam mu skinula krila, odnosno on je prestao da bude on. Dobro, Metatron je reč muškog roda. Ali Metatron je prestao da postoji kao arhanđeo. Odjednom sam shvatila, ja non stop okarakterišem Metatron, Metatron. A jedino kad onako snimam videe kao da bi drugi znali o kome pričam, ja dodajem arhanđeo. Ali to je više po defaultu onom što svi tako karakterišu. Ne znam, kad kažu, neće niko da priča o Mihajlu, toliko je ljudi koji zovu Mihajlo, nego kaže Arhanđel Mihajlo. Ili Gavrilo, ili ajde sad za Uriel, Jofiel, malo je ljudi koji se na svetu zovu tako, pa onda ajde, ne mora da se možda kaže Arhanđel. To je isto kod Metatrona, ali pošto uglavnom se koristi da se kaže da je i Arhanđel, ja sam to govorila. Međutim, moje obraćanje, moje negde, čak što sa tim ljudima u Egiptu je bilo, ja ono su sam govorila, Metatron, Metatron. I onko, gde mi nestade ono Arhanđe? Zaista to je jedno moje pitanje, kad sam ja primetila da tako govorim, već u narednom trenutku su dolazile stvari i uvidi koji su polako i duboko, veoma duboke moje korene sistema verovanja podrivale do te mere da zaista je bilo veoma, veoma nezgodno predstavljati više iz sebe. Znači, dođe dotle da ja zaista sam gubila, a ko sam onda ja bez svega toga. I vraćamo se, znači, na ono prvo komentar koji je bio, jer ja ako ne znam ko sam ja ne znam ni ko sam sa tim nekim drugim i lako je da stavim nekog drugog ispred mene. Međutim, jedna od stvari koja je na različite načine, u mnogim trenucima, ne samo kroz onaj neki direktan rad u piramidama ili kroz sav taj neki direktno povezan rad u grupi sa još 143 direktno uključenih, visoko razvijenih duhovnih ljudi, gde je zaista toliko pročišćena energija na takvom jednom mestu, gde zaista kroz te neke sadržaje i moj rad kojim učestvujem, zaista dobijala sam neke stvari koje su to su predivni sadržaji. I mnogo toga je dolazilo, ali ne mogu da kažem da su manje bilo koji oni trenuci koje sam doživljavala u hodnicima u hotelu, prolazeći kroz hodnik, ili kada smo na nekom zajedničkom doručku ili večeri, ili dok sedim jednostavno u parku naslonjena na palmi i gledam u travnjak, ne znam se. U svim tim trenucima su dolazili tako veliki, masivne stvari, masivne za um koji doživljava
stvari koje ne može da se pomiri da to sad odjednom sve tako jeste. Ne može toliko da primi takve stvari. I u jednom od tih tako možda beznačajnih trenutaka svakodnevnice neke je i došla ogromna masivna energija u kojoj sam morala da sklopim oči i da se malo izdvojim, jer je bilo nekih ljudi sa kojima nisam bila direktno uključena u razgovor, ali sam morala malo se izdvojim, gde je zaista neverovatna stvar koja je negde bila još na sve ono prethodno što je došlo kao pokazatelj da za mene Metatron postaje Metatron. Ne tamo neki arhanđel Metatron, ali ta neka kap koja je ono prelila sve ili napravila vatromet, nije bila kap koja je prelila čašu pa da je bilo tako vodeno. Bilo je nešto što je upalilo varnicu i ono rasplamsalo taj neki vatromet gde sam imala osjećaj da sam eksplodirala. Jeste da u stvari Metatron je došao sa mnom. Ne da sam ja Metatron ili da je on ja, već deo njegove energije nikad ne bi ni došao da ja nisam ja došla ovde. I tek kad sam shvatila ko sam ja u tom nekom duhovnom pogledu, i kada sam počela duhovno se razvijam, ja sam počela da se vraćam polako na sve ono što su bile moje karakteristike kao dete, kada sam jako puno vremena provodila sama, pričala sama sa sobom, onoliko koliko ja se sećam. Odnosno, ja sam tada u tom nasamo pričajući, ja sam u stvari tada kanalisala energiju Metatrona. Ja sam tada bila taj aspekt energije koju sam donela da on kroz mene, iako sam bila sama, ja sam tada to radila. Što naravno kasnije mi je oduzeto, jer nije normalno pričati sam sa sobom. I to je ono nešto što vas nauče drugi. Gde sam zaboravljala, ali tek moj ulazak u duhovnost je počelo polako da skida te neke delove identiteta koje sam prihvatala zbog drugih, jer je bilo primerenije da budem neko i nešto drugo zbog drugih i uklapanja u život. Tada sam počela to skidam, dok u jednom trenutku nisam čula od nekoga Arhanđel Metatron, i onda su sve lampice su meni popalile, sva zvona su zvonila, i čini mi se da tad sam počele da zuje moje uši konstantno, s tim što ponekad samo malo bude nekog tona, nekog iskakanja negde, ali konstantno mi zuju u ušima, što nikad mi nije ni smetalo, ali je tada se pojavio taj neki visokofrekventni zvuk u mojoj glavi, koji ne prestaje. I naravno, prateći tu neku liniju, evo sada zuji više. To je nešto što je mene vuklo da jednostavno pratim, istražujem. I naravno, sav taj neki razvoj uz upoznavanje sa energijom Metatrona je bilo nešto što je negde osnovna bulevar, ne mogu da kažem putanja, put, staza, to je bulevar mog duhovnog razvoja i mog osjećaja duhovnosti kroz tu energiju koju ja doživljavam kad kažem Metatron. To je to. Ostalo može da dođe pridodato na sve, ali kroz sve ono što ja doživljavam i što mogu kroz taj jedan aspekt energije, kao da je to ta osnovna čestica iz koje sve nekako ostalo dolazi. I
Ta moja komunikacija je zaista sa njim počela davno i kažem, ali to nešto gde ja sad trebam, kako ja kažem ljudima da sve ono što sam do sada pričala o Arhanđelu Metatronu, sad to nije tako, u stvari ja sam Metatron, nemam ja šta sad da se obraćam njemu, nemam šta sad da neke rituale, ja volim te rituale, evo spremila sam briket, spremila sam i baš da vam pokažem, jer hoću da vam predstavim, interesuje ljude kako da komuniciraju sa anđelom čuvarom. I zaista postoje ti neki naučeni principi koji će da vas uče drugi. I naravno da, taj šamanski pristup pročišćenja i čišćenje jeste jedna od osnovnih stvari. Jer ja dok sebe nisam očistila, tih nekih društveno prihvatljivih standarda, etike i morala koji deluje pristojno, ali je teško i nametljivo, nameće krute odnose, jer vi ako nekome stalno persirate, vi nikada se nećete opustiti da budete zaista ono što jeste sa nekim. Nikada nećete sebi dopustiti da s nekim kome persirate, da pričate neke vice, a tako bi vam došlo i vidite da toj osobi bi prijelo da se opusti uz takav neki smeh, uz takav humor. I da, ja volim ovako nešto da radim, ali zbog toga što znam da je meni potrebno neko pročišćenje. Na prvo mesto, tamjan je nešto što je i antibakterijski ili antivirusno, kako god da je protiv onih nekih stvari koje negde mogu. Sve se svodi na to da naše fizičko iskustvo i fizički doživljaj nas u ovom svetu je nešto na što može da se zakače. Energije ili stvari koje mogu da uspore i naš duh ili našu dušu, jer kada ste bolesni, morate da legnete u krevet i ne možete da nastavite na isti način da vi širite svoj duh i svoju energiju, već morate da se postarate za, što nekada i jeste nužno. Nekada kada se razbolimo, procesuiramo mnoge stvari i unapređujemo svoj fizički sistem, ali nekada to nije najnužnija stvar i jedina način da se duhovno razvijamo. Tako da, ja volim ovakve stvari zbog mene i volim jer tako kao da sama sebi postavljam da ovo je moj slatki mali ritual u kome ja uživam. Ali to je stvar koja će vam omogućiti komunikaciju. Ni sa čim. Nakon svega toga, zaista meni je jako puno trebalo od marta meseca da držim se makar onih činjenica koje sam znala, u koje verujem i da to predstavljam pred svim uopšte ljudima. Znači, samo činjenica koje znam da su apsolutno moja istina. Da sam mogla se pojavim ovde, da snimam, ili ono što je bilo da predstavljam ja kao deo porodice, deo društva ili bilo čega, ili kad se upoznajem sa nekim novim ljudima, ili da ljude koji me nisu jako dugo videli pa sad kažu dobro ti sad nisi ono što si bila pre 15 godina, ko si ti sad? Samo činjenice, samo sam se činjenice držala, znači apsolutno nisam zalazila ni u šta od onog što je bilo već poljuljano, ništa nije izgrađeno, pojma nemam o čemu, kako to sad da objasnim i šta su to u stvari stvari u koje dolaze na mesto toga u što sam verovala. Stvari već je bilo sve tu, samo što se menjao oblik onog nečeg što čega sam se ja držala kao tog oblika. Po pitanju metatrona, za koga kažem, on je negde osnovna putanja, bulevar duhovnosti i način na koji sam komunicirala sa njim i način na koji se odvijalo sve. Ono što ja prenosim najviše je bilo kroz tu komunikaciju.
Dok u stvari nisam dopustila sebi da se ja opuštam kroz to, dobro, ok, on je deo mene, kako se... I onda je vraćao me, često me je vraćao na to kako je došlo do mog prvog svesnog razumevanja da kada se obraćam anđelskim energijama, da je sada ono što dobijam jeste od Metatrona, a ne od anđela čuvara. Ti neke nijanse koje su dolazile i to neko podsjećanje na te prve susrete u stvari samo su počele da me vraćaju u to da sam ja morala da verujem u sebe, da verujem u tu razliku koja se pravila i razlika u tom nekom načinu na koji anđel čuvar donosi jedne određene aspekte, a da Metatron ima drugačije. Znate, ono kad, na primjer, imate različite profesore u školi ili imate mamu i tatu, mama i tata nikad ne zahtevaju ili ne prenose vam nešto na isti način. Svako ima svoj pristup i doživljavate nekada čak šta i umiljat mamin pristup malo onako, da, ali mi to uopšte nije prijetno. A, na primjer, otac da dođe i da kaže, moraš to da uradiš, kao, wow, ajde, idem, čak što je zanimljiv. Znači, taj neki unutrašnji doživljaj svega je bio nešto na što me je vraćao dok nisam u stvari zaista negde se pomirila i predala toj činjenici. Ok, s kim ja onda u stvari komuniciram? Sa sobom. Komuniciraš sa sobom. To je bio odgovor. Jer kad budeš naučila da komuniciraš sa sobom, značiš kako da komuniciraš konstantno sa mnom. Bez tog nekog... Naravno, ja još uvijek, to sam odmah rekla, zašto ja kad budem tražila nešto, imam zahtjev, ja neću da onako šaljem neku opštu nameru, iako znam da će doći do tebe. Ali izgovorit ću negde u sebi, mentalno, da tražim od tebe da me vodiš. I to je sinoć bio slučaj. Sinoć nisam tražila od svog višeg ja, ili od... ne znam, nije bila opštana, već je bila upućena njemu namera. I znam da u velikoj meri sve ono što jesam tražila ide opet kroz njega i kroz moj drugačiji način na koji ja predstavljam sebe kao nekog ko je nosioc energije Metatrona. I da to jasno izgovaram i da uopšte nemam potrebu da se pravdam na bilo koje možda pitanje koje bude došlo od bilo koga. Što, na primjer, do juče prekiče da sam to tako negde izvuko neko iz mene, ja bi počela tu priču od pa to je zbog toga što je ovako. Ne. Jednostavno, sve ono što osjećam, i to je bilo prva stvar, je bila baš u Egiptu kada su počeli drugi ljudi na nešto. Svi mi smo tamo došli sa nekom tim nekim temeljima duhovnosti, gde svako je razvijen kroz neki duhovnu putanju i jako puno ljudi koji imaju slične stvarima se bave kao ja. Mnogi prenose poruke, koristeći i drugačije alate. Ja sam kartama, svi su videli, ja sam tamo izlačila karte, snimala sam dok smo doručkovali u jednom delu tog nekog oko bazena gde su stolovi, pa sam snimala i pokazivala karte, svi su videli i jasni me. Međutim, ja nisam te karte nosila svud redom sa sobom. Ostavljala sam u sobu i onda krenemo i sad onda krenemo nešto pričamo i onda kad ja dam neke odgovore kao ti to radiš bez karata? Onako, jer ljudi osjećaju da je to nešto što ja prenosim iz tih nekih u službi anđelske energije jesam taj ovozemaljski glasnik. I onda
jer mi tamo jedni druge nismo poznavali, mi ne znamo živote drugih ljudi. Onda kad ja kažem to ti je zbog toga i toga, kao pa ti kao da si živjela sa mnom ili tako nešto. I onda sam shvatila da je postao mnogo više deo mene, taj anđelski, glasnički deo koji je išao kroz to da shvatim da za sve to jeste energija Metatrona zaslužna i da mene vodi, ali sam ja morala da priznem i da prihvatim ja tu činjenicu da on više za mene nije tamo neki arhanđel Metatron. Ja to pogledam gore, svi bi gledali kao ogroman je, veliki je. To jeste masivna energija koja će se svakome predstaviti na drugačiji način. Na način na koji se mi razvijamo u određenom pravcu do tog nekog čuvara Božjeg trona, tog metatrona, nešto što prevazilazi, prelazi preko tih nekih granica. I naravno, svi u određenom pravcu idemo. Neko će videti kao izvor čisto bele svetlosti, masivne čisto bele svetlosti. Neko će videti kao tu jednu narandžasto zlatnu energiju. Kod mene uglavnom, meni jeste ta narandžasto zlatna energija, svetlost, međutim, koja se onda prelije u dugine boje. Meni je on apsolutno sve boje duge, ali ne one duge koju znamo standardno. Toliko ima drugih nijansi i toliko ima još te neke zlatne i srebrne u njoj da je teško reći da je samo tih sedam boja. U svakom slučaju, ono što je moj poziv svima vama, komunikacija sa anđelom čuvarom, koji je vaša najličnija energija. Što se tiče Metatrona, on je nekako više usmeren ne samo ne na onu moju neku, on je deo moje svakodnevnice. Znači, od onog kad ustanem sa krmeljima u očima, pa preko onog kad se doteram, pa trebam da izađem negde na neki banket. I kad predstavljam nešto. Ali anđeo čuvar je ono najličnije, on je apsolutno deo vašeg identiteta po svakom mogućem osnovu, onog najličnijeg, najintimnijeg. I sve ono gde mislite da ste slabi, da ste ranjivi, da znate i da ne znate, i da se one najintimnije želje, nešto najtananije, to je deo vašeg anđela čuvara. Onog koji je čuvar vaše duše. Koji neće da dopusti da vaša duša bude negde uskrnavljena. I uvek vas podstiče na neke uzvišenije misli, ideje, na nešto što je radosnije, na nešto što vas odvaja od onih nekih teških energija gde ili degradirate sebi jer stavljate neke druge na pijedestal, gde predajete svoju moć. Dobro, ajde, neka odlučuje on za mene. Ili oni. Oni će da me zbrinu. Te zaboravljate na svoje snove, želje i težnje. Tu dobijate to neko ohrabrenje. Tu dobijate taj jedan uzvišeni deo gde će da vas zagolicar negde interesovanje ili zagolicat će vas radoznalo za nečim, da ipak nešto istražujete, da negde ipak ima nečeg sjajnijeg, nečeg lepšeg. To su trenuci i to su neke delovi gde vi možete najprirodnije moguće ili u sebi ili naglas da govorite sa svojim anđelom. Tada kada osetite tu jednu divnu energiju mekoće, kada osetite da imate neku želju, težnju, neku lepotu, kada doživite trenutak lepote u odnosu na nešto, gledate film, neko ganuće, slušate pesmu, osetite ganuće, vidite sliku, vidite prizor ispred sebe, da li prirode, da li životinje, da li neko dvoje koji su slatki, ljube se, drže se za ruke, dete, bebu da vidite. Sada gledate čistoću anđelske energije koja je tek rođena i najčistiji oblik
te neke anđelske energije u ljudskom obliku jeste kao beba. I ono što vi tad u tom trenutku svedočenjem vašeg susreta sa najčistijom energijom ljudskog oblika, tada ste najbliže anđelske energije, ono što ste vi tada, znači samo u dva udaha uđite u sebe, znajte da ste tada jedno sa svojim anđelom čuvarom. Jer to nije ta beba kao anđel. Vi ste tada anđel koji je projektovao vaš susret sa bebom. I šta god tada da poručite sebi ili toj anđelskoj energiji koja je tada došla do vašeg nivoa svesti na drugačiji način, tu počinje konverzacija. I ne morate da je prekidate. I ne mora da bude biranim rečima, apsolutno, za šta god možete u jednom trenutku sam, i to zaista više ne znam da li je to bilo na obuci, anđelskoj obuci, ili je bilo u nekom videu, čak da pitate svog anđela da li ćete danas da nosite baletanke ili cipele sa pertlama. Biće mu drago jer mu se obraćate. I ako zastanete, čućete, kad kažem čućete, neko će imati to zujanje u ušima, neko će zaista čuti. Neko će samo da instinktivno, kao što sam ja instinktivno odgovorila na ovde, šta mi bi da ja pišem ovako ove komentare? Ali instinktivno sam odgovorila. Instinktivno ćete krenuti ka možda trećim, možda patikama. Ne ni cipele jedne, cipele druge, nego prema patikama. I značite da vas je to navelo vaša anđelska energija. I u tim nekim najspontanijim stvarima, gdje zaista ne pitate za neke grandiozne teme koje ono, kardinalno menjaju svaki deo vašeg života, tu počinje da se izgrađuje taj jedan vaš odnos kroz koji se menja identitet koji vi živite i kroz sve ostalo. Naravno, to je sporiji proces. Nećete vi sutradan se probuditi kao neko ko će sa svima ostalima komunicirati kroz svoju anđelsku energiju i imati stav prema životu na određen način i imati saosećanje i razumevanje za sve što se odvija na ovoj planeti i živjeti taj jedan život potpune čistoće. To je proces. Ali od tog trenutka, ako ne prekidate, to jest ne prekidate svoju svesnu vezu i da znate u svojoj svesti da sve ono što od tog trenutka radite, vi radite vođeni anđelskom energijom. Ali da li birate putanje svetlosti gdje ćete da zastupate svoju istinu, ono što rezonuje sa vama i ono što vas vodi ka nečemu što je više optimizma, više pozitivnosti, više te neke suštinske vrednosti ili uklapanja u sistem gdje će nešto da vas žulja, gdje ćete malo da se napravite da niste čuli i vidjeli tamo neke i nešto i da niste čuli da neko tamo govara vas i tako i da dopuštate da neki drugi rade tamo ispod žita neke stvari. Onda znate da li komunicirate vi s anđelom ili radite na svoju ruku birajući onako kako ćete da znate da morate da iskijate na kraju. Ali opet i za to neko iskijavanje uvek ćete imati saradnju vaše anđelske energije. Jer u svakom trenutku možete ponovo da se vratite. I da apsolutno, kad neko kaže da li ja ništa ne čujem, nećete da čujete. Ja zaista retko kada čujem da kažem, eto, ja sam sela i sad hor anđela meni prvo fanfarama najavi i onda se pojavi taradada Arhanđel Mihajlo ili Metatron ili moj anđel čuvar i onda otvori veliko pismo i krene da mi čita. Odvojite se od Hollywooda. Jesu lepe te neke
ti neki lepi hollywoodski scenariji, ali znajte da ste vi. Vi ste. Sve počinje i završava sa vama. Sve ide kroz vas. I moja osnovna negde poruka i poziv za sve vas jeste da uzmete da pišete. Kroz pisanje na prvom mestu ćete osvestiti, to jest bit će vam jasnije. Ponekada nismo sigurni kad kažem taj neki prevod, interpretacija te neke energije koja krene kao taj neki talas kroz vas. Nekada taj prevod bude malo neobičan jer kao da je veliki paket i onda kao da će mi propustit ću nešto da oblikujem rečima. I nešto i ne osvestite na način kao ta neka reč koja je protrčala, proletela. Ali pisanjem, čak šta posle 2 dana da pročitate te neke stvari kada se obratite anđeli, a uopšte anđelskim energijama, i šta god uopšte nemojte se opterećujete da li kroz vas prolazi tada anđelska, arhanđelska energija, znaćete u pravom trenutku. Posle 2 dana da pročitate nešto, prepoznaćete terminologiju, prepoznaćete određene reči koje se pojavljaju, koje nisu vama specifične, koje nisu negde konstantno u vašem vokabularu. Ili jednostavno red reči u rečenici daje neki drugačiji smisao. Osjetit ćete, sve ćete i shvatit ćete da ste vi to napisali. Da niste vi, ne bi bilo ni tih anđela ovde. Dajte sebi dopuštenje. Da zaista budete vi ta anđelska energija. Da je nosite kroz sve. I znajte da oni nisu odvojeni od naših gluposti ili grešaka. Oni žele da budu deo svakog našeg iskustva. Šta mislite, kad sedite na WC šolji, anđeo ostane ispred vrata? Svodi mi na ovaj deo, zaista, jer morate shvatiti da deo svakog i najmanjeg mikrona našeg ljudskog iskustva jesu anđeli i nema stvari koje nisu direktni učesnici zajedno sa nama, jer oni ne mogu da se inkarniraju, ali zato prolaze kroz sve ono što mi prolazimo, ali koji deo tog iskustva, čak i koje je najneprijatnije, želite da potonete u to najneprijatnije moguće ili ste sposobni da vidite da je božanski deo tu? E, božanstvo je i u tome. A prvo što ćete shvatiti po toj anđelskoj energiji koja će uvek da vam, kada rešite hoću da otkrijem svetlost, ljubav koja je kreirala čak i moje ovakvo iskustvo, tu stiže taj glasnik koji vam ili opisuje zašto prolazite to iskustvo ili će vam usmeriti pažnju na nešto što će već da vas odvoji od te velike težine tog trenutka da ne potonete još dublje, već, oh, ok, postoji rešenje. Ili, pa nije baš ovo ovako crno. Kao što je delovalo prvo. Tako da počnete da pišete. Naravno, komunikacija je toliko lična i toliko je jedinstveno za svakoga. Ja radim te anđelske obuke u ovoj godini, zaista još nisam, mislila sam da ću na kraju prošle godine, međutim, poslednjih 6 mjeseci prošle godine je bilo nešto što je zaista okrenulo moj život na glavačke. Sigurno ću raditi anđelsku obuku i u ovoj godini. Međutim, ono što je najzanimljivije u poslednje vreme mi se obraćaju ljudi da individualno radim sa njima, što ne bi bila klasična obuka kao što je bila ona neka grupna gde ljude opremam za da rade ono što radim ja. Znači, to nije samo ono da se povežete sa anđelima i da imate neko vreme mentora, to jest mene za mentora, dok vi to ovladate tim nekim metodama, već zaista radim sa ljudima da mogu da nose nešto i da znaju da to mogu dalje da razvijaju, kao što sam i ja razvijala.
I toliko mi je simpatično da ljudi sve češće si onako raspituju da li bi ja da im budem mentor eto na neko određeno vreme i u kom obliku bi to bilo moguće. Ali zbog toga što je toliko jedinstveno, ja ću ponavljati ovako, ja imam takav stav, ja vam ne pričam te neke bajke lepršave o nečemu što je tamo negde i do tog nivoa treba zaista da se popnete na tu duhovnu planinu i da budete na određenom nivou gde god i kad god možete da komunicirate s anđelima. Znam da je jako teško onda kad se vi osjećate jako, jako, jako teško da pronađete tu neku iskru koja će da vas makar na trenutak samo da vam raspali svetlost i pokaže makar taj tračak svetlosti i da možete da se povežete s anđelima. Ali sve je stvar prakse. I što više budete vežbali onda kada ste vi, sve osjećate fino, dobro. Kada niti je ono, najuzvišenije moguće, nikad je najniže, nego jednostavno umjesto da sedite da odgledate neku seriju ili da čitate knjigu popodne, svakog dana odvojite negde 10 minuta da ćete da eto, komunicirate s anđelima. Da li ćete sedniti u meditaciji, da li ćete pisati, da li ćete tražiti kroz neku pesmu, pa istražujući pesmu, nastaviti da li da je pevate ili da igrate, znajte pa da igrate i pevate uz frekvencije anđelske energije koja vas navela na to. To je u tom trenutku vaša komunikacija s anđelima. Ali morate da budete svesni koji tok pratite i kako se vi tada osjećate. Tako da, kažem, eto, mnogo je različitih načina koje može da se odvija. Nadam se da vam je ovaj video makar pomogao u tome da shvatite da te neke principe i nešto što zaista vi jeste. A znajte da u današnje vreme mnogo je više tih nekih energija koje vas toliko približavaju i možete lakše da uhvatite te niti kojima hvatate eto makar taj prvi voz kojim krećete na to jedno divno i radosno putovanje sa anđelskom energijom. Ako budete imali nekih pitanja ili sugestija, naravno, možete da ostavljate komentare ili da koristite mail koji je u opisu videa ispod. Ako budete imali vi neke predloge ili pitanja ili konkretnu, ne znam, želju za saradnju, obratite se. Naravno, kad budem imala sledeći neki poziv, ponovo ću snimati i verovatno će češće biti nakon ovog videa, češće će biti videa sa energijom Metatrona, jer ovo je bilo eto prvi put da sam zaista negde skinula to ono sa sebe, jer ja nisam znala ko ću ja postati ako sad Arhanđel Metatron više za mene nije Arhanđel Metatron. Šta ja da radim? A i dalje ga osjećam i dalje sve to funkcioniše, ali ja nikako da pričam jer svi će znati da on za mene više nije Arhanđel Metatron. Da, toliko smo smešni sa tim nekim stvarima. Ali eto, ne bi bio život zanimljiv. Želim vam svako dobro i nastavite da pričate sa svojim anđelima, jer pričate i ovako i onako pričate sa njima. Veliki pozdrav!